Otkrio pravo lice, bivši prijatelj Davida Dragojevića ispričao šok detalje. Evo zašto David i Lazar više ne pričaju. Bivši zadrugar i fudbaler Lazar Jeremić bio je poznat nakon reality Zadruga da je u dobrim odnosima sa Davidom Dragojevićem. Njih dvojica nisu odvajali se uopšte, putovali su zajedno, provodili vrijeme i dane u istom društvu. A onda se preko noći sve preokrenulo. Dosta se spekuliše zbog čega Lazar i David više ne govore i zbog čega nisu dobri. A odgovor je veoma prost. Razdor je napravila Ana Korać. Davidova bivša imala je super odnos sa Jeremićem. Što je njemu smetalo, a Jeremić je sada o čemu se tu radi? Ne čujemo se više. Bili smo 24 sata zajedno. Neke stvari su se izdešavale. On je bio kod mene, plakao kao kiša 7 dana. Bio je tu non stop. Kada je izašla, bili smo non stop zajedno. Ja sam sa onom stvarno dobar dugo. I iz čista mira sedimo nešto, Ana mi je javila sve. On mi je rekao da bude sve normalno, Ana u svom stilu. Ona je takva, voli da ispoštuje sve. Ja sam snimio sa prozora, baloni, gluposti, mi smo pričali. Tu sam saznao neke stvari koje su bile kontra od onog što je on meni pričao. Ali su tu bili ljudi neki sa nama, pričali su mi neke stvari koje sam se ja pravio da ne vidim. Iz iste nebitne priče samo smo došli do te teme. On je to shvatio drugačije i verovatno mu je bilo glupo da mi se javi. Otkrio je Jeremić istinu za njih.